Povodom izjave Gorana Vesića da će od dana 9.3.2021. godine započeti vakcinacija po preduzećima, da će biti vakcinisano 650 kasirki, da će se vakcinisati frizeri, šalterski radnici, da će se vakcinacija sprovoditi u prigradskim opštinama i selima u domovima zdravlja i seoskim ambulantama, sindikat poručuje. Gorane Vesiću, zbog ovakve vaše odluke za sprovođenjem vakcinacije, sindikat zaposlenih policije će protiv vas u najkraćem roku podneti krivičnu prijavu, jer ste izvršili krivično delo, pritom prekršili članove 24 i 25 Ustava Republike Srbije, kao i član 15 Zakona o pravima pacijenata. Rukovodstvo sindikata poziva sve zaposlene i građane da u slučaju bilo kakve prisile od bilo koga da se prime vakcine obaveste sindikat zaposlenih policije na e-mail adresu sindikatzaposlenihpolicije@gmail.com kako bi sindikat izašao u javnost i podneo odgovarajuće krivične prijave protiv svih lica koja vrše prisilu i navodi da shodno članovima 24 i 25 Ustava Republike Srbije i članu 15 Zakona o pravima pacijenata, niko nije obavezan da primi vakcine. Sindikat zaposlenih policije javno poziva Gorana Vesića, sve nadležne institucije i takozvane struke da objasne građanima Srbije zašto je povećan broj smrtnosti nakon već sprovedene vakcinacije, navodi se u saopštenju sindikata zaposlenih policije.